Predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M 3x3. Učenici osnovne škole Đura Jakšić i Radoje Domanović iz Paraćina uveliko se spremaju za završni turnir koji će biti odigran u sportskom centru 7. juli, 7. i 9. maja. Osnovnu školu Đura Jakšić predstavljaće odeljenje drugo 3 što se tiče prve kategorije. Drugu kategoriju predstavljaće ekipa iz Čepura. Pa na času fizičkog igramo se loptom, fudbal i protiv drugih odeljenja i često njih bude više, tako da se spremamo. Šta ti očekuješ od završnog turnira? Pobedu. Ja menjam mog druga Nikolu Obradovića koji je imao operaciju i on neće moći da igra fudbal. Zato ga menja moj drug, a ja menjam mog druga. Šta ti očekuješ od završnog turnira? Pobedu, mi vežbamo, branimo, igramo na 2 gola, onda igramo protiv razreda drugo 1 i drugo 2 i pripremamo se. Fudbaleri su dobili čokoladu, a ostali naši drugovi su dobili bombone i učiteljica nas je sve nagradila. Ja igram napad s Markom i Branina Mihajlo. Primamo se na časovima fizičkog i eto za vreme odmora oni iskoriste ove malo kraće odmore da se malo time bave, a ne znam koliko je to inače važno, jer važno je da igraju, da učestvujemo, o pobedi ne razmišljamo, nismo ni kad je bilo ovde takmičenje u školi, daćemo sve od sebe, pa vidjet ćemo, nadamo se pobedi naravno. Pa mi iz odeljenja deca pripremamo se. Vežbate na času fizičkog? Da, igramo fudbal. Šta očekuješ od turnira? Pa da budemo prvi. Šta očekuješ od završnog turnira? Pa mislim da će biti dobro isto kao ove turnire. Pa igramo fudbal. Spremamo se sami, nađemo se, igramo. Ali se možete dogovarate ko će koju poziciju da igra? Da. Koje su to pozicije? Napad i nazad. Predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M 3x3. Predstavnici prve kategorije osnovne škole Radoje Domanović biće odeljenje drugo 1, a predstavnici druge kategorije biće odeljenje treće 1. Pa važno su drugovi. Kako vi to vežbate i šta vežbate? Pa jednostavno igramo fudbal i to je to. Časovima fizičkog, tako? Da. A kaži mi šta očekuješ od turnira? Pa znam da će da bude mnogo teško, da osvajamo i to, ali ćemo da se trudimo i tako. Pa mi sami igramo fudbal i tako se pripremamo.
Pa kad idemo na fizičko, dogovaramo se ko će da brani, ko će gde da stoji. Vežbamo. Svaki dan naporno radimo. Ko vas to vežba? Pa mi okupimo se tamo u ovom školskom dvorištu i treniramo. I šta to vežbate? Pa pasove, duple, šuteve. Šta očekuješ od završnog turnira? Pa barem došljemo prva 3 mesta. Vežbamo fudbal, okupimo se i igramo fudbal zajedno. Da li se dogovarate ko će koju poziciju da igra? Da. Koja su to pozicije? Moj drugar Peca je napad, Petrović je desno, ja sam levo. Kaži mi, da li si pratio utakmice sa turnira na kanalu M? Jesam. Sa kim? Pa s ocem i bratom. Jer su oni zadovoljni kako si ti igrao i tvoji drugari? Da. Pa vežbamo da se lepo dodajemo, da šutiramo, da igramo odbranu i tako. Da li učitelj vežba sa vama ili sami? Da, učitelj. Šta ti očekuješ od završnog turnira? Pa da barem osvojimo 3. mesto na turniru. Oni su izborili plasman u toj grupi 3. i 4. razreda. Nadam se da će opravdati taj plasman. Ipak su oni 3. razred, možda će nići nekog težeg protivnika, ali s obzirom kakvi su i da su dobri igrači, nadam se i lepom plasmanu. Da li vi vežbate sa njima? Uglavnom, da. Pripremate ih? Da. Pa oni su dečaci, to vole, normalno od učitelja očekuju podršku, pošto volimo fudbal svi i tako da i vežbamo kad možemo, da normalno ne zapostavimo i ostale đake. Turnir Kanal M 3x3 organizuju radiotelevizija Kanal M i škola fudbala Vuk uz podršku Sportskog saveza opštine Paraćin i Sportskog centra 7. juli. Predstavljamo turnir u fudbalu Kanal M 3x3.